Zdravo svima! Sada ćete vidjeti pripremu za jednostavan porodični ručak za više osoba, idealan za nedelju. Iz iskustva znam da svi imamo trenutke kada ne želimo da mnogo vremena provedemo u kuhinji, tako da mislim da će vam se ovaj ručak svideti jer se jednostavno priprema. Pogledajte šta nam je neophodno za pripremu. Ja sam ovdje pripremila krmenadle. Odmah da napomenem, ako vam se svinjetina ne dopada, slobodno izaberite meso po vašem ukusu. Krmenadle sam prvo posolila i pobiberila. Malo sam ih posula sa belim rukom u prahu. Zatim sa slatkom začinskom paprikom. Na svaki komad mesa stavit ću pomalo senfa. Sve ću ovo lijepo razmazati. Malo ću preliti uljem i dobro ću istrljati ovo meso da začini se lijepo utrljaju sa obe strane. Vi možete slobodno da stavite količinu od začina koliko se vama dopada. Da li će biti više ili manje senfa, zavisi od vašeg ukusa. Pleh sam podmazala uljem. Krompir sam oprala i isekla na krupnije komade. Krompir sav ću staviti u ovaj pleh, posolit ću i pobiberiti. Još malo ću poprskati uljem da bih se so i biber lepo zalepio za krompir. Rernu sam već uključila da se greje na 250 stepeni. Sada stavljam ovako komade slanine, dimljene domaće slanine. Ako vam se ne dopada slanina, vi ne morate da je stavite, nećete pogrešiti, mada ona ima jako lep miris i krompir dobije predivnu aromu. Krmenadle sam poređala preko slanine. Slobodno može ovako lepo da se ušuška jedna do druge. Sada ću ovo upakovati sa aluminijumskom folijom. Zatvorit ću sa svih strana i stavit ću da se peče sat vremena na 250 stepeni. Ne morate uopšte da otvarate rernu za to vreme. Posle sat vremena kada izvadite, sklonite foliju i okrenite meso.
vratite u rernu. Obavezno smanjite temperaturu na 200 stepeni i pecite još pola sata otprilike uz povremeno okretanje mesa da meso ravnomerno porumeni. Vidjet ćete i sami koliko vam je vremena potrebno, zavisi od rerne. Evo ovako treba da izgleda, sve je divno pečeno, krompir je mekan, tako da je ručak gotov. Fantastičnog je ukusa, probajte. Ja sam ovaj ručak servirala i uz bećarac, tako da svako može da izabere šta god želi. Ako vam se video dopada, lajkujte, delite i pratite moj kanal. Pritisnite zvonce da biste dobijali obaveštenje o svakom narednom receptu. Hvala vam puno na gledanju i veliki pozdrav!